Ko hrani Beograd i kakvih to ima mana i prednosti ako ste poljoprivrednik koji se nalazi u okolini Beograda? To najbolje zna Smiljković Predrag Dragan. Kada danas na televizijima pričaju o urbanim poljoprivrednicima, obično uzmu tako neku glumicu, neku pevačicu i snimeju par ari bašte, pa ova kao bode jednom motiku, a masa bi trebalo da bude impresionirana, eto što je ova sva našminkana uzela pa mlati nešto motiku. Međutim, kada dođe do ljudi koji stvarno proizvode prvoklasno povrće za Beograd, za grad, za ljude, to je ovaj čovek, pravi poljoprivrednik Smiljković, koji živi u Višnjici, praktično u Beogradu, a zemlju radi od Krnjače pa nadalje ka Zrenjaninu. Na ovoj parceli su trenutno Prazi luk, Mladi luk i Cvekla i praktično iz Beograda preko Pančevačkog mosta on ide traktorom, skoro kroz centar Beograda. Mora da pazi, da bude oprezan kad ide traktorom, kad dolazi na imanje, da ne pređe i suviše blizu Skupštine, odmah bi nastala panika, krenuli seljaci u proteste, ali eto, tako vam je to, da se malo našalimo. Ako vidite Zetora da ide kroz centar, to je Dragan pošao da vadi praziluk, bez bojazni, nema razloga za policijom i blokadama. Ono što ovaj povrtar radi i cela, da tako kažemo, filozofija koja stoji iza toga je zanimljiva, jer istovremeno ovaj čovek daje zemlji veću vrednost, tako što proizvodi skuplji proizvod, praziluk ili luk, mladi luk, ali tu ima neke ograničenja, čemu ćemo kasnije. U svakom slučaju, sjajan čovek. Kada smo mi došli kod njega, u toku je bilo vađenje, spremanje, pakovanje praziluka. Ovo u gradu nije nimalo lakši posao nego na selu. Sve što bih kazao, slago bi da je lak posao. Ni slučajno, vidiš koliko se radi. Radi se ujutro od 6, malte ne u 5 sati se već pobudi i dokle se vidi uveče, znaš. Sada ti kaže, poljoprivreda je mnogo teška, znaš, ali neki veliki dobit od poljoprivrede nema, ti kažem najiskrenije, znaš. Ulaže se mnogo. Ako bi teo da ideš u korak, mnogo mora da ulažeš. Sada ne možeš, na primjer, to je već za staro što ima, primjer, ja, to su, sada mora da imaš ove kišna krila, da imaš tifone. Ja imam, primjer, cev, imam 150 ceva mojih svojih, znaš. Ali to je već demode za starole. Znači, sad mora da imaš što je kiša krila, ta kiša krila, oni prave samo maglu, dok ova, znaš, on više utapka. Kapljica praktično, koricu napravi, da. Napravi koricu. A dok ona kiša krila, oni prave samo maglu, znaš, i to mora, hteo ne hteo, mora da nikne, znaš. I tako kaže, ali mnogo treba se ulaže. Znaš, neke velike subvencije od države nisam dobio faktički ništa. Ništa nisam dobio. Znaš šta dobio? Dobio sam samo onaj slagaću. Ako me gledaju, dobio sam samo onaj plastenik. Onaj mali? Onaj onda. Pa, i niste se baš ovajdili od države. Nisam ovajdio, samo sam taj plastenik dobio, ništa nisam dobio od države, da ti kažem pošteno. Šta su ključne stvari kod Smiljkovića? On gleda da proizvede šta može da se radi mašinski, šta ne može, to batali. Sve što traži ručni rad izbegava jer radnika nema. Naprimjer, on je jedan od retkih u Beogradu koji ima sitnozrnu sejalicu koja je sposobna da poseje reda veličine 1.000.000 biljaka po hektaru. Uz to, sam on lično je konstruisao spravu za vađenje praziluka i to odlično konstruisao ideje da može dočas posla poseje praziluk, da poseje mladi luk iz semena, iz barutnjaka, a zatim da izvadi po hektar toga na dan kada zatreba. Kako u suštini sprava prolazi ispod povrća i podseca korenje, o tome ćemo malo kasnije da pričamo. Radnici kasnije samo treba da otresu praziluk i onda ide na pranje, uređivanje za prodaju, pakovanje. Ali kad smo kod praziluka koji se sada vadi, najzanimljivije je da je vegetacija ovih biljaka trajala godinu dana. Pre toliko je bila setva, direktno iz semena. Praziluk može da raste cele zime, praktično ispod snega, a uz to u Beogradu je uvek par stepeni toplije nego u okolini, jer grad praktično greje sav vazduh okolo, pa nema izmrzavanja i to je Smiljković veoma pametno iskoristio, malte ne proizvodi ovo kod ima plastenik. Njegova ideja je da ima ponudu luka i praziluka preko cele godine, jer to kupci traže. Ovo što vidite, što izgleda kao luk srebrnjak, je u stvari hibrid. S druge strane, praziluk koji je tako dobro narastao da izgleda kao hibrid, je u stvari sorta. Pa kako da ne, pa proizvodimo to, znaš, ti kažem, preko cele godine. Znači, to proizvodimo luka ima preko cele godine. Preko cele godine? Preko cele godine. Znači, to je posejano, sin je prošle godine sejao u jesen, pa smo ga imali, ali se sustigo sa srebrnjakom, znaš. Jer srebrnjak se proda, ne možeš pa se proda ovaj, jer srebrnjak je mnogo bolji luka nego ovaj, znaš. Pa sad nije sad sejao jesenac, nego sejao sad u proleće, to je sejao u proleće. Ali malo je zasušilo, pa je tako malo slabije niklo, znaš. Inače, preko cele godine, sad je sejao tu. Sad će sejaće tamo još jedan hektar. I cijele godine vi imate sveži mladi luk, ili tako? Cijele godine. Da. A kažete, to je neki hibrid koji praktično ne pravi glavicu. Ne pravi glavicu, niti ide na seme. Ne ide na seme? Zove se Parada. Parada je neko drugo, to je neko, ne znam, to je valjda kolonsko. Ima neki kineski koji uzimaju, on je malo jeftiniji, ali Parada, to je najbolje seme to. I vi praktično menjate srebrnjak, pa malo tu Paradu, malo srebrnjak i tako postižete to? Srebrnjak se seje
on se seje u jesen. 15. augusta se seja, ako ćeš iz rasada da sadiš. Znaš. A ja sam sadio to ide 20. smo sejali, u stvari u septembru smo sejali glavičicu. Sa mašinom sam sejao isto to. Da. Ima mašina koja seje, nema tu mašinu, tamo mi je u Sevkerinu, znaš. I seje glavičicu. S tim što, znaš, to možda ne znaš, bolje kad se sadije ručno. Hoće da bude za pijac, za tržište, mora bude pravo ono, znaš, izvineš. A kad ga mašina baci, ne baci ga pravo i onda se iskrivi onaj, znaš. Aha, znači bolje kvalitet ipa kad je ruka. Kad je sadio, ali ko da sadi, treba sadiš hektar, da sadiš sa ruke, znaš koliko. Ovo treba sadiš pet radnika sad u 10 dana. To se sadi na toliko, jedan do drugog, samo se bocka. Znaš, na toliko se bocka, jedno drugo. Reci mi drugu stvar. Uz to i vidimo tamo praziluk, a praziluk je bukvalno prošle godine... Sejanje prošle godine u aprilu mesecu. U aprilu? U aprilu. I još ga vadite? Još ga vadim sam. A kako to je? Pa jevi je, kažem ja ti kažem. Eto, imalo sreće, nije bila godina, inače, hoće on da potera još početkom maja. Evo već je počeo, što kažu neki, kaže, ali ima teliće, mi to zovemo bikove, znaš. Aha. Jer ima, kaže, teliće, znaš. I ovaj, već je počeo tere, zato žurim sada što više da mogu da držati. Ali čekajte, ipak je on zadržao kvalitet tokom cijele te godine. I preko zime nije izmrzo, jel te? Nije izmrzo, bila je tako blaga zima, znaš. Nije izmrzo, znaš šta, i nije bilo velikog snega. Da je bilo velikog snega, a do duše nije ni bio toliko veliki na porastu. Nego smo pred jesen bacili smo mu i posle u proleće bacili mu sin đubre dosta. Čekajte, u proleće ste ga još dohranili, jel? Dohranili ga, da. I on to tako može da raste, praziluk, jel? Pa više koliko je rasao, bio je tanak, više koliko je narasao u pičku. Ima jedan, ovdje sam izvađao, to je bilo praziluk ovdje. Da? Kilo komad je bilo. Da. To je ovako debelo upije. Ne valja ni to kad je mnogo veliko debelo. Da. Ali u principu ovo je dobar kvalitet, ovo što sad vadite. Dobar kvalitet, to je kako zvani ovaj bre, makedonski kamuš, kako ga zovu, znaš. Aha. To nije hibridno seme, to je obično sortno, seme. Sortno seme, to ne treba da, znaš, to možda stavimo sami seme. Oko 400 kg po hektaru se potroši mineralnih đubriva, za luk ili praziluk ide 200 kg mešanog i oko 200 kg nekog azotnog, šta već odgovara. Inače, stanjak ovdje nema i grad je okružio parcele s jedne strane, a s druge strane nema ni stoke. Dakle, samo to mineralno đubrivo preostaje da se dobije dobar prinos. Nego kad smo kod toga, da se ipak vratimo na sekund o priči, da vidimo za vađenje praziluka kako to ide, specijalnim kao plugom koji je on sam, Dragan, napravio. Pa to je od, to su ovaj, od pluga, uzeli se ramu od pluga. Znači, baš od pluga, ne od podrivača? Od pluga, ne, to nije od podrivača. Od pluga i onda sam uzeo ovaj crtala isto od pluga koje je, znaš, obeležava na plugu crtalo i sekao sam na pola. Znaš, i sekao sam na pola i onda sam to, metao sam ploču i to sam navadio. To sam u stvari napravio za šagarepu, vanje šagarepe. Nisam to izmislio da se ugradim. Će mi ljudi gledati i kaže, ovaj se pravi tuđim inovacijom. To sam ja video dole u Trsteniku, pošto imam kuću, dole se vidio. I to su ljudi dole izmislili, znaš, video sam, ja kad video to, znaš, i vadio odjednom, svi pet reda vadi. Ovdje pet reda? Pet reda, primjer, ovo sada da je sve šagarepa, vidiš. Da. I ovo sad svi ti pet reda vadi šagarepe. Ti sad ideš samo, ali mora da ima list. Ako nema lista, ne možeš da vadi, znaš. Znači, možda bude zemlja kako hoćeš tvrda. Baš kad je tvrda zemlja. Samo ispolomi zemlju, samo ideš izvlačiš, znaš. Kažem, jedan kupio onaj neki koji dole iz Futoga, u stvari iz Begeča, kupio kombaj za vadnje, vadi samo jedan reko. Dođe go mene da vidi ovo... Pet reda iz... Ne, pet reda. Ne, Janko Međ, radi on više, da, više. Da, ne, dobar je taj kombaj, nije to, nemojte sad u dobre kombaj. Pa ne, kombajn imao. Kombaj? Pa znam ja, kupio kombaj, dao bre, on dao kombaj, to ti ja pričam. Aha. I dao 20-30 € za kombaj, rekao, ne dođe kod mene da vidi, ja sam napravio ovo za 200 € da. Dobro, dobro. Ali kako vadite prazvuk? Jel to ide, koliko duboko to ide da bi se izvadio prazvuk? Samo da ispod žile dole, da ne seče žile, znaš. A znači ne smije seče žile? Ne, pa ne seče žile. Vi ga pakujete sa žilama ne, za isprug? Ne, pakuje se, i seču se posle žile. Da. A kako se, ne mogu sad da ga, ima neki koji je dublji, neki, ne mogu sad da ću, ja mogu da isečem pola, da isečem pola žile, pola, znaš. Da. Čekajte, ali znači recimo 15-20 cm, toliko ide? Pa toliko, jedno 15 cm mora da je u zemlju. Zašto predrag ide samo na ono što može mašinski da se uradi ovde? Jer ovde, na domak Beograda, u Beogradu u stvari, radnika nema. Nema. Dakle, te priče o tome kako nema posla u Beogradu, makar nisu tačne. Posla ima, ako neko želi, ako neko hoće, ima gde da radi. Dnevnica je 2000 dinara plus hrana, sokovi, kafa.
Dakle, čisto ostaje 2000 dinara dnevnica svakom ko dođe da radi kod njega. Međutim, neće narod da radi iz Beograda. I ovi što rade, to su sve stariji ljudi sa strane. Nema tu Beograđana. Da vidite nekog mladog da se prionio posla, ma nema šanse. Neće da rade, nije baš lak posao, da ti kažem pošteno. Da. On će ide lagde da kupija sirovine, da skuplja stare flaše i ove, znaš, ide da prode i da nas uzme, a znaš ko radi to? To radu ovi, Romi radu, to ti kažem pošteno, skuplja sirovine od naših jedara. I onda idem, nek uđe to kada idem u Sevkerin po radnike, da ih uzimam i posle da ih vratim. Pored tolikog Beograda, da ima skoro 2 miliona stanovnika, vidite u selo Sevkerin da uzmete. A kukaju svi, kaže da ovaj, nestašice nemaju plan, a ne da rade. Ne da rade. Mm-hmm. Čak se više išao, ja mislim, predno par godina sam išao, išao bio za zapošljenje. Zavod. Ću beskoristiti. Pa sam tražio radnike, neće niko da radi, kak je da radi, doći da radi kod mene, da radi tu za 2000, ja nema više računa, platimo 2000, ti kažem pošteno. Dobro, to je 2000, samo 2000 ili ima i hranu za 2000? Pa ima i hranu. Za a čekaj, ima znači i hranu i 2000 dinara? 2000 ima, pije tri put kafu dnevno, znaš i to sve, znaš, nemam. I nije to baš toliki sad da ga vi, da imate bič pa da ga gonite, ne delujete kao neki čovjek koji sad ne zna kako... Pa ne smeš i da hoćeš, on danas kad radi kod tebe, sada više neće da radi. Češ, morate budete nežni. Pa nežni mora budeš. Znači, ako danas radiš i ne skuvaš mu tri puta kafu, znaš, on sutra kaže, znaš šta kaže, glas je kaže, dobar, daleko čuje, a loš još dalje. I on sutra kad odeš tamo tražiš radnik, kaže, beži od toga u pičku, u matru, taj kaže, taj maltretira radnike, neće dovi koji ne radi više. I znaš šta je radio, znači moraš, teo ne teo, i onda teram kola, imam kući kola, teram i metim u kola. Sad. Problem koji Dragan ima kao urbani poljoprivrednik je što se grad širi, i to na račun poljoprivrednog zemljišta, zgrade okolo njega, i okolo njegovog imanja su bukvalno ga pritisnule i potiskuju ga dalje van grada. Sad onaj motor kad upalim ja, taj motor radi, to je onaj DMB, on lupa, a mora radi dva sata najmanje. Da. I on kaže, slušaj bete, i sad njemu se više vere, kaže, ne možda spavi, ja sam poremetio njegov san. Fenda ja pazim kad ga palim, ne palim ga ujutru u 4 sata, palim ga u 7 sati, na primjer, kad počinje radno vreme. Da. I kad je ono od 2, ne znam od koliko, od 2 do 4, kad je ono vreme za odmor, ne palim ga. Znaš, ali ima neka budala, za sada meni su zezeli, a pojedine su zezeli, kaže što idu pa prijavljuju. Što ovi iz grada? Pa da, ovi iz grada. Sad ćemo da snimimo ovu zgradu, da kažemo da ovaj ko bude se uselio u tu zgradu, da bude spreman na muziku, pa dobro. Da zna unapred. Ne, nisu se još uselili. Da, dobro. Ali imat ću problema. I sad ću morati da izmestim, izmestit ću, ako budem i teo dalje da radim, vašu da izmestim tamo kod koša, da bude manje, da bude, znaš, da duši ima i tamo jedan arterac. Čuje se ovdje i kaže, znaš šta, evo i ovaj komšić će me možda prijavi. Da, da. Znaš, kao što ne smiješ držiš na selu, živimo se na selu, ne smiješ držim svinje. Znaš kod mene, tamo višnici. Pa da, znam, da. Ali zar nije besmisleno, evo kao poljoprivrednik, da se toliko plodnog zemljišta uništava ovdje? Što ne, što grad se ne gradi pa tamo je, kad smerenem pa u konim brdima, pa nego sve se gradi u ravnici, jel pa tako? Pa, to je besmisleno, evo kao poljoprivrednik, pa šta vi kažete na to? Jesi tamo prema pa jesam, sve izgrađeno to. Sve to izgrađeno, više nema gde. Ja ne znam, čega ćemo više da živimo. Čega se da jedemo hleba, odakle da putemo naš da gledamo. To je sve, gdje god je, samo jedan napravi. To jure kao mušica, onda samo se to kupuje u besenje, a ljudi otalo do love, znaš, i prodaju to, neće više, te, znaš, bolje da uzme pare, premda to više nikad neće kupi. On uzme to i potroši, jebi ga. Kakav divan i živopisan čovek, ali predivan, pravi poljoprivrednik, pun duha, anegdota, šala i pošalica i vredan, što je najvažnije, pravi dobru i kvalitetnu stvar za grad. Ova posljednja tema, uništavanje najboljeg zemljišta, to je posebna priča i o tome ćemo tek govoriti i što se tiče Krnjače, Borče, tog dela, ali tamo ka Šimanovcima, Pećincima, taj sremski deo Beograda, to se nemilosrdno gradi i uništava poljoprivredno zemljište.